S nama? Devojke, baš me interesuje šta ćemo dobiti u ovoj rundi. Mislim da će vam se svidjeti. Dobit ćete gomilu živih buba švaba. Pogledajte kako su slatke. Oh, odvratno. Žao mi je, ali svejedno ćete morati da crtate. Ali radit ćete to uz pomoć ovih stvari, koji ćete staviti na prste. Biće vam baš zgodno crtati njima. Neobično, ali svidjet će vam se. Ne zaboravite da imate samo jedan minut. Naravno da ne želim da dobijem buba švabe, ali svejedno moram da pokažem svoje veštine crtanja. Mislim da ću nacrtati baš lepo. Nadam se, jer u suprotnom neću imati od koga da precrtavam. Prokletstvo, moja olovka se slomila. Šta sad da radim? Tako je, imam zarezač. Nadam se da će mi pomoći. Kakva lepota. Sad mogu ponovo da crtam. Oh, šta se dešava sa zarezačem? Jau, sad sam sva u piljevini. Ali sam barem naoštrila olovku. Sad moram oduvati sve suvišno sa papira da bih mogla nastaviti da crtam. To je to. Hej, šta to radiš? Sad sam ja sva u piljevini. Ne brini, pomoći ću ti da se očistiš. Hvala puno. To je baš lepo od tebe. Naravno, posle ovoga se neću ljutiti na tebe. Šta je to? Odakle taj papir? Julie, hoćeš li prestati da se bacaš? Kakva drskost? Julie, kako ne shvataš da mi smetaš da crtam? Ostavi me već. Okej, sklonit ću ovo smeće. Jo, kakav lep crtež imaš. I njega ću pokupiti. Hej, gdje mi je crtež? Uskoro je već kraj izazova. Apsolutno si u pravu. Izazov je završen. Vreme je da pokažete crteže. Vita, mogla si bolje. Dislike. Mila, gdje je tvoj rad? Ne, ne može tako. Sigurno nećeš pobediti. Julie, a ti se me obradovala. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Jer je moj. Stop, devojke. Prestanite da se svađate. Šta se desilo? Mada, ne želim da se mešam u to. Imam dovoljno svojih problema. Mila, dobiješ buba švabe. Trebalo je da se trudiš. Oh, kakav užas. Trudila sam se. Ja nikad nisam vidjela toliko buba švabu odjednom. A šta to tamo leži na dnu? Nešto sjajno. Pa to je prsten sa pravim dijamantem. Blago meni. Da, prelep je. Devojke, ovaj put vas čeka još neobičnije nagrada. Da li volite morske plodove? Jer će neko od vas dobiti ovu ligavu, ali vrlo slatku hobotnicu. Da li se šalite? Fuj! A slikat ćete ovim bojama na staklu. Nadam se da ćete uspjeti. Vaš minut je krenuo. U djetinjstvu sam često slikala takvim bojama, tako da moram da pobedim. Juj, izgleda kao obična mrlja. Moram je izbrisati. Ha, nemaš pojma da crtaš. Ja ću sada, za razliku od tebe, nacrtati nešto cool. Neka je naša nagrada grozna hobotnica, ali čak i ona se može nacrtati lepo i slatko. Mislim da mi baš dobro ide. Potpuno se slažem sa Milom. Osim toga što nam je lepša nacrtana hobotnica, to je manje šansi da ćemo dobiti pravu. Juj, meni se završila plava boja. Nadam se da Mili neće smetati ako pozajmemo nje. Hej, devojko! Jesi tražila možda dozvolu? Da vidimo kako ćete se svidjeti kad ova bojica zauvek postane tvoja. Ha, to je super prank. O ne, šta je bilo? Kako da je odlepim? U redu, prvo moram da završim crtež. Vita, šta si ti nacrtala? Nešto jako ružno. Kakva noćna mora. Pričati tako je baš nepristojno. Morat ću da se naučim pameti. Sa slomljenim staklom više nećeš reći tako. Ne, šta sad da radim? Ne želim da dobijem hobotnicu. Mada, lepa koju sam koristila za prank mi može pomoći. Odlična ideja.
Devojke, nemate više vremena. Pokažite crteže. Julie, svaka čast. Tvoj crtež je divan. Vita, na tvom platnu je neki užas. Nažalost, ovo ne mogu prihvatiti. Mila, i od tebe sam očekivao više. Gde si stigla da razbiješ platno? To je jako tužno. Mislim da će biti fair ako hobotnicu dobio obe takmičarke koje su prekršili pravila challenge-a. Vita i Mila, hobotnica je vaša. Ha, tako je. Hajde, jedite je, a ja ću dogledati i smijati se. Nemojte ništa pričati, sve jedno ćete morati da je pojedete. U redu, probat ćemo. Uj, to je odvratno. Nisam mislila da je tako loše. Sad mi je još strašnije da je probam. Jao, stvarno gadna. Julia, zašto se ti smiješ? Neću dozvoliti da mi se neko smije. Vita, hajde da joj pokažemo ko će se zadnji smijati. Slažem se, Julie, hvataj. Ej, šta ste uradili? To je odvratno. Sad imam krakove umjesto kose. Kako sad da živim? Baš ste bezobrazne. Kako će biti treća runda ovog izazova? Ovaj put ste imali sreće. Pogledajte kakav slatki pas će otići nekoj od vas. Crtaćete na nečem vrlo neobičnom na svom licu. Morate da izgledate kao ovaj pas. Opet ćete imati samo jedan minut. Krenite. Ne smijem da izgubim. Stvarno želim da se sprijateljim sa ovim psom. I ja isto. Dakle, moram požuriti. Da, svi mi želimo da dobijem takvog slatkog prijatelja. Nekad sam već crtala psa na licu. Nikad nisam mislila da mi ova veština može zatrebati. Jao, devojke crtaju baš lepo. Moram ih sprečiti. Ej, šta ste uradili? Sve ste upropastili. Žao mi, ali nisam ja kriva. Znaš šta? Eto ti, više nikad mi neće smetati da crtam. Jel tako? Onda eto i tebi. Neka ti se sve spere. Zašto me toliko ne voliš? Ha, baš ste ružne. Sad izgledate ne kao pseveć duhovi. Samo mene ne dirajte. Nemate više vremena. Vreme je da odlučimo ko će postati vlasnik ovog psa. Vita, to je užasno. Dušo, ne smeš te da gledaš. Mila, nisi ništa bolja. Ono što si nacrtala uopšte ne liči na psa. Julie, ti si dobra. Upravo ti dobijaš novog prijatelja. To? Pogledajte kako lep i sladak. Šta gledate? Morala sam nekako da se borim sa konkurentkinjama. A šta to tako smrdi? O ne, sladak pas je učinio nešto vrlo ružno. Fuj, to je odvratno. Mi dobijemo psa, ti samo njegove kake. To će biti fair. Devojke, u ovoj rundi vas čeka ekstra nagrada. Pogledajte kakva lepa ogrlica. I dobit će neko od vas. Crtat ćete ovim flašicama u kojima se nalazi lepak sa šljokicama. Mislim da će biti super. Vreme je krenulo, hajde. Sigurno znam da će dobiti ovu ogrlicu. Ostalim devojkama neće lepo stajati. Kako iscediti ovaj glupi lepak? O, sve je uništeno. Kako da ga sad sklonim? Možda ću moći da ga prekrijem drugom bojom? Ne, neće. Šta da radim? Julie, nije smiješno. Sad ću ti ja. Gotovo, ne diraj me. Ja crtam i apsolutno ne znam kako da nacrtam ogrlicu. Ali ni drugi ne smeju dobiti. Mila, ne ljuti se, ali morat ćeš da osjetiš snagu ovog lepka. Sve ide savršeno. Treba samo dodati nekoliko kapi crvenog lepka. Neverovatno. Šta je to? Zašto mi se flaša zalepila za ruku? Julie, jesi li to ti uradila? Ja, ne, to je Vita. Jel tako? Onda i ti ćeš morati da saznaš koliko je dobar ovaj lepak, ali ne na ruci, već na licu. Eto ti. Ha, mislim da je baš lepo stoji. U pomoć. Skinite sa mene taj užas. Sad nemam pola lica. Moram hitno vratiti obrve na mesto. Mila,
džabe si me djerala. Pokazat ću ti ja. Stop, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Vita, opet ne valja. To je užasan crtež, ali bez uvrede. Julie, nisi bolja. Devojke, šta je bilo sa vama? Znate da crtate? Mila, dobro je što me ti uvek raduješ. Mislim da su svi već shvatili da nagrada ide Mili. Čestitam! Kakva lepota! Sad ću biti najlepša devojka na svetu. Julie, da li ti želiš tako? Hoćeš da ti dam da je probaš? Naravno da hoćeš, ali ja neću. Baš si bezobrazna? Onda je neće niko dobiti. Šta si uradila? Tek sam počela da se osjećam kao princeza. Bila je tako lepa. Devojke, trebali ste da vidite svoje nezadovoljna lica. Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se, krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da vidimo. Da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti ovom challenge-u. Zatvaram i čekam. Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jao, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, stvar. Sad imam gdje da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila. To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izglede ugrozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. A gledajte šta mi je ispalo. Ni loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Hoću još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Ups. Ok, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je spalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je. O, baš je ukusna. Sviđa mi se. Šta je dalje? Ova krofna izgleda baš obično. O, nije loša. Može se jesti. O, ove krofne su prelepe. Tako lepo mirišu. Jedva čekam da probam. O, da. Divne su. Sve krofne su dobre, ali jedno jelo je bilo bolje od ostalih. Ovo. Ja sam pobedila. Cool. Kako se otvaraju? Jede mi se pasta. O, taman mi je voda provrila. Tako da ću brzo spremiti najlepše špagete. I moja voda je verovatno provrila. Moram proveriti. Stvar, dođi. Moraš mi pomoći da saznam da li je voda proključala. O, hvala. A vidim da jeste. Sad ću ubaciti špagete u nju. I sad čekati da se skuvaju.
Enid, šta čekaš? Ja ću sama napraviti špagete. Jau! Či! Ups, sva sam u brašno, ali nema veze. To je čak i zabavno. Sipat ću brašno na dasku i spremit ću domaće špagete. Obavezno treba dodati jaje i so. To je to. Moje testo je skoro spremno. To nije lako, ali ispast će ukusno. Imaću najneobičniju pastu. Sad treba iseći testo i dodati malo jestive boje. Tako je. Moja pasta će biti obojena u sve boje duge. Sad treba oblikovati svaku grudvicu. Odlično. A sad ću ih iseći na male komade. I naravno, treba mi renda. Uz pomoć nje ću oblikovati svoju pastu. To je to. Sad to sve treba skuvati. Tako si pametna. A moje jelo je skoro spremno. Dodat ću samo malo kečapa. Jao, ne vidim ništa. Gde je kečap? Moje naočare. Je li to kečap ili nije? Bako, daj da ti pomognem. Treba se otvoriti, izvoli. Jao, mislim da sam se umazala u kečapu. Da, to je sigurno kečap. Ups, ali to je smešno. Moram da pazim. Nemojte se smijati. To je to. Završila sam. I ja sam završila. Stavljam u tanjir. Ovdje nešto nedostaje. Stvar, dođi. Sad ćemo učiniti ovu pastu lepšom. Da, bravo. Mastilo sipe je ono što mi treba. Crna boja još nikad ništa nije pokvarila. O da, moja pasta izgleda baš stilski. Mnogo mi se sviđa. Ali nedostaje još crvene boje, tako da ću dodati kečap. Ovako, super. Ali sa očima će biti još lepše. Sreda, šta to radiš? A šta je kod tebe? Moje jelo je kao i uvek lepo i svetlo. Probaj. Kakvo je to čudno jelo? Moram da probam to, ali iskreno malo se plašim. Fuj, odvratno. O, a ovu pastu ću rado pojesti. Da, baš je lepa. Ogo, ovo jelo je definitivno najlepše. I mnogo je ukusno. Ovo je pobednik. O, pobedila sam. Moram se pripremiti. Hoću nešto da popijem. Nešto ukusno i slatko. Stvar, jesi li spreman? Ja sam spremna. Joj, za malo nisam pala. Šta je tamo? A vidim, žedna si znači. Mogu li početi? Hvala. Dakle, uzet ću lepe, ali jako kisle bombone. Prvo ih treba otvoriti. Sad ću to staviti u kalupe. Ovo će biti raznobojno čudo. Što? Nema više? Dobro, nema veze. Sad treba staviti ovo u rernu. To je to, gotovo. A sada treba ohladiti jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Wow, kakva lepota. O da, ova čaša je prelepa. Napravila sam nekoliko lepih čaša. A sad ću uzeti M&M's bombone. I rasporediti ih po bojama. Biće veoma lepo. Bako, vidi kako umem. Nastavljam. Stavljam M&M's u čaše. I naravno sipam Sprite. To će biti najbolji koktel, a sa šlagom će biti još ukusniji. Još malo konfeta za ukras. I
male slamčice. Izgleda veoma slatko. A ja ću napraviti svojoj unuci veoma zdrav koktel od celera. Uzet ću celo povrće. Uj, odvratno. Jill se to sigurno neće svidjeti. Eto, moj najzdraviji koktel je spreman. Ima puno vitamina. Za ukras ću staviti grančicu celera i slamku. To je baš dobro, zar ne? Ne, stvar, čaša. Uzet ću odgovarajuću čašu i namazati je sirupom od jagoda. Šta da sipam ovdje? Neka to bude Sprite. Dodat ću jestivu boju i promešat ću koktel slamčicom. Stvar, pomozi mi. Jao, opet si me uplašio. Sreda, skloni ga. Stvar, požuri. Super, hvala ti. Šlag je baš ono što mi treba. Baš liči na mozak. Dodat ću još malo crvenog sirupa. Oko i pauka. Odlično, svaka mi čast. To je savršeno. Završili smo, Jill. O, kako lepo. Probat ću ovaj koktel. Baš je lep. Sviđa mi se. A ovaj, šta je to? Fuj, neću ni da ga probam. A ovaj hoću. O, kako lepo, oduševljena sam. I čaša je stiva. Juj, baš je kisla. Ali piće je ukusno. Ovo je pobednik. O, opet sam pobedila. Tako sam srećna. Šta spremam ovaj put? Sad želim salatu ovakvu. Važi. To nije problem. Aha, razumela sam te. Treba uzeti liske salate i pocepati ih. Jao, sreda, hvala ti, ali nož bolje skloni. Trebaju mi ovi zeleni listovi. Mnogo su zdravi, mirisni i ukusni. Sada ide meso. Treba ga iseći i lepo servirati. O da, odlično mi ide. Sad mi treba paradajz. I naravno krušne mrvice. Skoro sam završila. Ostalo je dodati malo sira i to je to. Završila sam, a ti? A ja sam tek počela. Ja ću koristiti ovakve lepe kalupe. Napravit ću figurice od krastavca, rotkvice i paprike. O, to je mnogo lepo. A sad ću to nabosti na štap. Eto, kao da pravim roštilj. Baš lepo. A tebe neću ni da pitam šta spremaš. Kako zabavno. A sad ću napraviti buket. Ovo će biti ukusni buket od povrća. Ja sam genije. To uopšte nije zanimljivo. O, crvena paprika. Treba mi. I seći ću je. Ovako. Treba skloniti sve suvišno i napuniti papriku salatom. Krastavac treba očistiti i tanko iseći. Ovo baš liči na jezik, jel da? Od maslina ću napraviti oči. Dobila sam ovakvu slatku njušku. Pojašće nas. Moguće. Moji monstrumi su spremni. O, koliko hrane. O, kakvi štapići. Zanimljiva salata, ali iskreno nije baš ukusna. Šta sljedeće da probam? O, ko je to? Šta je to crno? Ne razumem. A, to je maslina. Mrzim masline, fuj. Ostala je još jedna salata. Sir i piletina, prelepo. Evo pobednika. To, pobedila sam. Baka je najbolji kuvar. Bravo svima.
Jao. Kakav sladoled. Hoću i ja takav. Ko je to? Wow. Hej, lepotice. Kako si? Kakav lepotan. Šta si se ukočila? Pa dobro, to je odlična prilika da probam tvoj sladoled. Kako te nije sramota? To je moj sladoled. Opa, znači sladoled je za mene? Super. Da li znaš da je loše krasti tuđe? Loše, ali vrlo ukusno. Ko je to uradio? Zašto ste takvi lopovi? U redu, naučit ću vas ja. Samo probajte da mi ukradete još nešto. Hajde da saznamo šta je unutra. Potpuno se slažem. Jel to sve? Samo jedan kolač za nas troje? Da, to je vrlo malo. Šta ćemo da radimo? Okay. Mislim da znam. Moramo da povučemo kartice. Eto, neće ni probaciti taj kolač. Nemaš treće. Osim, ako ne uradim to vrlo brzo. Ne, ne, ne može. Nećeš je ni pipnuti. Sad ja vučem karticu. Juhu, mogu da grizem. Znači, ja moram da liđem kolač. Šteta, htela sam da ga pojedam. Samo sam ja danas imala sreće. U stvari, imam ideju. Samantha, mogu li biti prva? Slobodna? Svakog ga ne možeš pojesti. Možda ga i neću pojesti, ali barem ću uzeti najlepši deo. Belly fill. Šta? Ništa mi nisi ostavila. Ne brini, ostavila sam ti malo pljuvačke. Izvoli, prijatno. Pljuvačka mi je baš ukusna. Kakav užas. To je tako odvratno. Uj, kao da me je pas lizao. Ej, šta sam ja kriv? Kakva gadost. Vreme za otvaranje. Mogu li ovaj put ja da otvorim? Okay. Da vidimo. O ne, izgleda da je to kaktus. Možda je od čokolade? Moram da proverim. Juj, nije, kako boli. Pravi je. Oh, bože, to je igla. Znam kako ti mogu pomoći. Imam kod sebe Hansaplast. Pomoći ću ti, veruj mi. Hvala, Jack, ti si pravi gentleman. Vreme je da izvlačimo kartice. O ne, samo ne ovo. Juhu, pobedila sam, neću ga dirati. Jao, morat ću da ga ližem. A ja da jedem, kakav užas. Ja da ti. I još si prva. Ja, zašto ja? Ti si prvi? Ne ti. Svađite se kao deca. To je tvoje. Ne, tvoje. Prestanite više. Odlučite ko će biti prvi uz pomoć papir, kamen, makaze. To je dobra ideja. Papir, kamen, makaze. Ha, pobedila sam. Dakle, Jack, ti ćeš prvi jesti taj kaktus. U redu, to je već pošteno. Joj, kako boli. Joj, joj, joj. Jadni Jack. Ma dajte, to je samo šala. Zapravo, jezik nije pravi. Glupa šala. A sad moraš stvarno liznuti te kaktus. U redu, pokušat ću. Ipak neću rizikovati. Imam ideju kako učiniti kaktus bezbednim. Tako, sigurno neće da se bode. Hej, pazi malo. Sve leti pravo u nas. Sva sam u iglama. Smirite se, završio sam. Sad mogu mirno da ga liznem. A Ember ga može ugristi. Daj go vamo. Ja nemam ništa s tim, ali sva sam u iglama. Uj, čak i obrijeni kaktus je odvratan. Uj, to je baš gadno. Zašto opet u mene? Šta sam ja kriva? Ups, to nisam ja. To je ona, Ember. Šta to tako miriše? Izgleda da miris dolazi ispod poklopca. Moramo da saznamo šta je tamo. Okay. Tog sam se najviše bojao. To je riba. Uj, odvratno.
Mrzim ribu. Come on! Ne zaboravite da imamo kartice. Oh no! Ja umoraću da je ližem. Juhu, ne radim ništa, blago meni. Šta je to bilo? A nije bitno. Ispada da ću morati da ugrizem ribu? Ne, ne, ne pristajem na to. Da, da, morat ćeš. Mogu da počnem ako hoćeš. Joj, plašim se. Ali moram. Samo trenutak. Ne možemo više da čekamo. Evo, pomoći ću ti. Tako je stvarno mnogo brže. Uj, odvratno. Kako si bezobrazna? Osvetit ću ti se. Eto, jedi svoju ribu. Grizi. Šta si uradio? Nisam bila spremna. Povratit ću. Uj, kakav smrad. Ali to nije sve. Imaš još pola ribe. Skloni se od mene. Joj, boli me. Zašto mi to radite? Pa hajde, otvaramo. Idemo. Jau, kakva velika torta. Jedva čekam da je probam. Ali još je rano. Prvo kartice. Već su spremni. Uzimajte. Super, mogu da je liznem. Juhu, a ja ću jesti. Ja ne mogu ništa da uradim sa njom. U stvari, zašto moram da patim? I ja mogu da probam malo. Kako je ukusna. Mogla bih celu da pojedem. Skloni ruke, to nije tvoja torta. Baš ste bezobrazni, mogli ste da se podelite sa mnom. Neće ni za nas biti dovoljno. Prestani više, zapravo to je i moja torta isto. Kako ukusno. Prestani, moraš da se podeliš. Šta ti je? Op, još malo torte na nosu. Super. Bio si u pravu, torta je predobra. I Samantha, daj nama malo. Malo sutra, to je moja torta, jel vam jasno? Jel tako? Eto ti onda. Šta si uradio? Sad ću te ja. Nisi trebao to da mi radiš, drži se. Hej! Promašila ti. Jesi normalna? Mislim da ti baš lepo stoji. Pitam se šta je unutra. Jau, izgleda da nešto ružno. To je užasno. Fuj, odvratno. Joj, moram da jedem to. Juhu, blago meni. A šta ja? Okej. Pa neće ga biti teško liznuti ako začepim nos. To nije uopšte strašno. A ako sklonim štipaljku, ovako. Uj, kakva gadost. Vratiti mi zaštitu. Ček sada ti. O ne. Okay. Ne mogu da ga pojedem. To je odvratno. Ali morat ćeš. Zašto sam toliki baksuz? To je mnogo ružno. Napokon svež vazduh. Baš tako. Rano se radujte. Joj, nije mi dobro. O ne, opet taj smrad. Pomozite mi. Padam, spasite me. Ups, nisam ja kriv. Hajde da pogledamo zajedno. Super, huba buba. Da, ostaje nam samo da izvučemo kartice. Šta ja imam? Joj, ne mogu ni da je probam. A ja mogu da je žvačem. Blago meni. Lizati, ali žvaka se treba žvakati.
Eto, hvataj, bit ćeš prva. Pa, dobro, to je bolje nego ništa. Nadam se da će biti ukusna. Mada, zašto se stidim? Liznut ću je celu. Tako će sigurno biti ukusnije. Ali upropastit ćeš je. Daj mi žvaku. Eto, sad je sve u tvojoj pljuvački. Ne zanima me, ja sam zadovoljna. Ne, neću je jesti. Gadno mi je. Ej, šta sam ja kriv? Eto, sad je sigurno niko neće jesti.